Statistički podaci pokazuju da je tokom prethodnih 5 godina u Vranju povređeno 76 dece, što pešaka, što dece koja su povređena prilikom vožnje bicikla, a ima i mališana koji nemarnošću roditelja nisu bili vezani pojasom u automobilu. Takmičenja poput Dečije olimpijade u bezbednosti podstiču razvijanje pravilnog stava kod dece i poštovanja saobraćajnih propisa. Jako ste nas obradovali time što ste ostvarili takav uspeh. Mi generalno polažemo veoma velika pažnju na bezbednost dece, pre svega u saobraćaju, i vi zaista s ovim uspehom koji ste ostvarili prošle nedelje u Kragujevcu na olimpijadi ste pokazali i svim svojim vršnjacima da vode računa pre svega za bezbednost svoju ličnu, naročito sada kada je frekvencija saobraćaja takva da oko škola morate da vodite računa za svoju ličnu bezbednost i sigurnost. Dečija olimpijada u bezbednosti okupila je učenike nižih razreda koji su kroz osmišljena takmičenja na terenu simulirali situacije iz realnog života. Olimpijada je tako organizovana, znači treći put da se deca stavljaju nekim realnim situacijama svakodnevnim. Znači, tako da su deca bili i mali detektivi i vatrogasci, bili su i lekari, imali su poligon za saobraćaj gde su, da kažem, pokazivali svoja znanja i uopšte, da kažem, gledalo se bezbednost u njihovom životu. Cilj takmičenja koje postaje tradicionalno je da podigne svest najmlađim učesnicima saobraćaja o značaju upoznavanja i poštovanja pravila i propisa. Bili su vrlo vešti u nekim igrama, negde manje, ali su se pokazali kao pravi borci i skloni su takmičarskom duhu, tako da nije bilo onih glupih ekscesa koje se dešavaju na sportskim takmičenjima. Učenicima takmičenja koji su se nadmetali u 5 disciplina dodeljeni su pehari, a dobili su i lopte i rančeve. Koristim priliku da pokloni sve naše učenike i posebno učiteljicu koja je, kažem, svojim entuzijazmom i zalaganjem također najveće meri doprinula ovom velikom uspjehu. Učenici Zmajeve škole koji su postigli zapažen uspeh na Dečijoj olimpijadi u bezbednosti bili su prepuni utisaka. Kažu da bi voljeli da se ovako nešto ponovi i da će se rado odazvati pozivu kad god su takmičenja ovakvog tipa u pitanju. Gradonačelnik Vranja Slobodan Milenković uručio je svima po jedan primjerak velike enciklopedije pitanja i odgovori u znak zahvalnosti što su dostojno prezentovali grad.